I dobrodošli ljudi, ja sam Majmer 200. Ovde samo ima neko obaveštenje, njega ćemo da uključimo da nas. Malo će pokrenuti, zato ću probati da pauziram video, ali ništa. Malo ćete sačekati, ali nadam se da to neće da vam smeta. Ajde, brate. Hoćeš li? Kako ne smo. Izvinite ljudi zbog čekanja, nisam hteo, ali nešto se sa UI sistemom, ali tako. I dobrodošli ljudi, ja sam Majmer 200 i danas ćemo igrati Five Nights at Freddy's. Znači, vi slobodno preskočite ovaj deo, znači preskočite ga, ja vam to kažem, znači preskočite ga jer je dosadan. A da ne odugovlačimo, krećemo. Snimat ćemo samo jednu noć, znači jednu noć, pa onda drugu, svaka epizoda je jedna noć. Zato ćemo imati više epizoda. Evo da smanjim ovu zvuk, ne volim ovu zvuku kad je tako glas. I to je ono što sam pričao, da li je FNAF 1 pre, da li su FNAF 2 i 3 pre FNAF 1. Ajde, dobro. Gledam. Neću puno na kamere, ali gledat ću ovako, gledam cel. Tako. Malo koči, ali... Mislim da vam to ne smeta. Ako čujete zvukove u pozadini, to je samo moja porodica, ili kako ja reći, familija. Ja sam konačno našao jedno tiho mesto gde ja mogu da snimam svoje videe. Čekaj, je li neko otišao? Ne, svi su tu. Dobro. Ali mi baterija neće valje odmah da se isprazni. Čekaj. Da! Čekaj, stani. Stani, ajde, oči. Da! Da! Rolim predje u njuku. E. Bani je otišao. Sve što mi koči. Neće, Bani da mi dođe. Tako mi, Banija. Ajde, ajde. Nego, ne volim kad me jumpscare-uju ono u... Ono... I ne volim kad neće da mi se zatvore vrata. Koje sad obaveštenje, molim te. A, dobro. Stavite. E, to, pauzirao sam. Nastavljamo. Vidimo, Foxija, ništa. Gledajte, uvek kad igrate, uvek gledajte samo Foxijevu kameru, ne trošite puno baterije.
Aj, on je jedini koji može da vas jumpscare, a da ga možete ga vidjeti na kamerama, ono kako trči, trči, ono blablabla. Još dva, još tri sata. Ajde, to je još dva sata, oh my god. A najduža noć je custom night. Custom night je najduži, čekaj. Čekaj da gdje on, oh fuck. Tu je on. Hvala, good night i tebi, fun guy-u. Ne, opet, ne mogu sam. Žao mi je, ali ja sad ne mogu. Ajde, bani, izađi više, ne kriji se. Još jedan sat. Foxy i dalje nije krenula. To je super. Ajde. To. Ćeš to još kripita. Ova čika je non stop u kuhi. Ajde, još malo. Ajde, 6 sati. Ajde, 6. Sad svi da navijamo. 6. To! Prešli smo ovu noć. Yeah! To! Da, odmah je startovalo. I to bi bilo to od ovog videa, vidimo se u sljedećem videu kada budemo snimali neku drugu igricu ili budemo nastavili FNAF. Ali FNAF će sigurno da se nastavi Sister Location, a možda izađe drugi deo. Zato, doviđenje ljudi, pozdravlja vas MyMR200.